ljudi, danas otvaramo Stranger Things. Ne jedno, ponovo dva. Znači, moja sreća, nevjerovatno. Nisam ovo snimala, zato što sam tada išla do moga brata i dobila sam ovo. Majka, imam dva, tako da hajdemo i ovo da otvorimo, da vidimo šta ćemo dobiti. Brojevi su 31 i 24. Prvo ćemo 24. Ajde, brate mi. 3 godine treba. Inače, sama sam. Moja sestra je muško. Ja trebam do pola 1. Ovo se otvorim i da budem čokoladu. Skidam nešto. Jup. Znači, moja sreća. Tako ću. Ne veze, da vadimo kolega na joj. Ok, jedan ću da dam da bi dobila Robina isti povezan. Idemo kolega. Ne veze, gledamo se. 3 s 1. Jel da? Da. Samo da nam bude dobro. Znači, neću više čokolade, beži tamo čokolade, samo čokolada, ne treba, samo treba biti. Majka. Mom. A brate, imam. Neću da otvaram ovo više sranje. Ovo je čisto sranje. Čisto sranje, neću da otvaram više ova sranja. Ima Gorgen, ima. Ovu šugavu, Max, imam znači, imam. Ali imam. Zašto kada imam? Inače, ja stvarno imam demokrat. Da ne sam celu moju kolekciju. Pa da vidite. Razočaravajuće. Evo ga jedan majk. Nisam njih pola figurice. 2 majka. Ovo stranje imam 2. I ovo stranje imam 2. I ovo ćemo ova glavi tu. Max i ova peta. Karbo, Vio, Hopper i Robin. Još jedan Hopper, samo jedan. Sad sam pregledala, ništa se nije vidio, tako da to je to. Ćao.